navelo? Šta je ono, ja sam pitao jednu ženu koja je psiholog, u jednoj emisiji sam bio gost na Happy televiziji, ona je bila gošća, ja sam je pitao, s obzirom da je ubio 8 devojčica, jednog dečaka, ajde, on je čuvara ubio kao pretnju, koja je mogla da mu se suprotstavi. Ali zašto je 8 devojčica ubio? Ja mislim da je on imao neki urođeni, urođenu neko psihopatsko oboljenje i mržnju prema ženskom svetu, koja je posledica majke njegove, bake, tetke, sestre, nebitno. Što postoji, što je definisano u psihopatologiji. Ja sam mnogo knjiga pročitao iz te oblasti zbog posla kojim sam se naravno bavio i morao sam biti u toku sa tim stvarima. A i ovaj isto čovek je, doduše ovaj nije birao po polu, ovaj komu se pojavio na ulici je čistio. To je neka psihoza već i psihopatologija drugoga karaktera. I zato sam rekao, možda je to malo odvratno ovo sad što ću reći, okrutno, oba ta lica su trebala biti eliminisana tog dana. Jer bi se sprečile svake priče i spekulacije vezano za ovaj događaj, koje kakve sumanuti komentari sociologa, psihologa, psihijatara, stručnjaka iz ove i zone oblasti i tako dalje, da donose neke zaključke neprimerene. A drugo, država bi poslala poruku da svako ko pomisli da uradi tako nešto, da će biti neutralisan u istom trenutku. Da li misliš da ima mesta spekulacijama da je tu bio još neko, evo za školu se govori konkretno, da je moguće da je još neko bio sa... To treba istraga da pokaže. Ja ne želim da opet kažem da dajem mišljenje na osnovu dnevno-političkih izjava i novinarskih izjava, koje su na dnevnom nivou. Ja pratim, kažem ti, Pavke, uvek procese i događaje koje proističu iz nekog procesa. Da li je neko bio, nije bio, to istraga mora da uradi. Istraga mora da bude kvalitetna, kriminalistička istraga sprovedena i od strane službe javne bezbednosti i od tajnih službi. Istraga mora. Drugo, to je posledica onoga o čemu smo ovde bezbroj puta pričali. Beograd nije pokriven kamerama, IC kamerama. Drugo, na neke škole u Beogradu i osnovne i srednje, ne kažem sve, i u Srbiji, Novom Sadu, Kragujevcu, Nišu, znači gde je stepen kriminala na jednom višem nivou, moraju se staviti kade vrata. E tu koristiš recimo visokotehnološka sredstva u korisne svrhe. Gde ne može dete da unese perorez, nož, pištolj, baklju ili bilo kakav drugi predmet koji može da nanese smrtnu posledicu.